Komponujte originalnu muziku za emisiju Dobro jutro, deco, prvog programa Radio Beograda, obrazovne redakcije, raspisao je konkurs za melodiju. Naime, prvo mesto osvojila je Aleksandra Aleksandrović iz Novog Sada, pobednica konkursa. Inače je završila etnomuzikologiju i primenjeno pozorište, a bavi se komponovanjem muzike. Aleksandra, tvoji utisci? Dobar dan, ja sam presrećna, zaista ovo mi je baš došlo u pravi trenutak. Imala sam podršku od roditelja i zaista želim svima da se zahvalim koji su došli u direktan ili indirektan kontakt sa mnom tokom stvaranja ove kompozicije. Koliko se dugo baviš muzikom, komponovanjem konkretno? Inače, muzikom se profesionalno bavim 20 godina. A mogu reći komponovanjem nekih desetak godina. S tim što retko kada stavim na papir svoje kompozicije, od uvek su to bile improvizacije ili kada Sviraš. vežbam neku kompoziciju, na primjer neki Bachov preludijum, pa onda kad pravim pauzu, onda sad malo za moju dušu i onda pustim inspiraciju i sviram klavir onako za svoju dušu. To su razne improvizacije. Koliko si se dugo pripremala za ovaj konkurs i kompoziciju s kojom si konkurisala? Počela sam sa komponovanjem 13. oktobra, s tim što nisam mogla svaki dan u kontinuitetu zbog svojih drugih obaveza. I poslala sam 22. ili 3. oktobra, čini mi se. Odlično, ovo je lepa nagrada i lepo, pretpostavljam da si još imala nagrade koje si osvajala. Pa da vam kažem, ovo mi je prva nagrada iz komponovanja. Zapravo, ovo je moj prvi put u životu ja sam negde konkurisala za svoju kompoziciju. Tako A čime se inače još baviš? da. Inače, radim u televiziji Vojvodini u romskoj redakciji kao spikerka. Držim pozorišne radionice za decu. Inače, moj master rad nosi naziv Interkulturalnost kroz nastavne jedinice predmeta matematika i muzičko, gde spajamo matematiku i muzičko sa jednom društvenom temom koja nas okružuje. Divno. Kaže Aleksandra, koliko zapravo tvoj primer može da posluži ostaloj deci, prvenstveno romskoj? Mislim da je jako bitno imati rol modela. Jako je bitno imati podršku zajednice, okoline, podršku roditelja pre svega, razumevanje, podstreka i bitno je verovati u sebe, imati samopouzdanje. Naravno, vi kad ste dete, to se još gradi i prosto nesigurni su koraci. E tu je jako potrebno roditelji da pokažu svoju pravu ulogu, da daju detetu vetar u leđa, ali naravno tu su i profesori i pedagozi i šira okolina. To bi ujedno bila i poruka tvoja, je li tako? Da, moja poruka je da ne odustajete, da volite to što radite, da roditelji podržavaju svoju decu u tome, da deca slušaju svoje roditelje i zajedničkim snagama će postići ono što žele. Znači, bitno je i planiranje i dobra organizacija i da ono što zaista volite da vidite, da li, sad možda će ovo zvučati, da li ima svrhu negde. Vašu, pre svega individualno, da li ste vi srećni to što radite, a posle i društveno. Hvala ti puno što si gostovala za emisiju Romano Tem. Naša gošća je bila Aleksandra Aleksandrović iz Novog Sada, inače pobednica konkursa do emisije Dobro jutro, deca. Pobednica konkursa do emisije. Sa emisije Dobro Aleksandra, jutro. baš mi je drago, super, napravili Bravo. smo. Jel da? Ste zadovoljni? Pa hvala, Uradi si. jesam.